Dobro večer svima. Utakmica Crvena zvezda Vojvodina završena pobjedom Vojvodine 1:0. Sa nama su trener ekipa, gospodin Zoran Marić i gospodin Čedomir Janevski, pa da najpre čujemo gostujućih trenera, gospodina Marića. Dobro večer svima. Za nas je utakmica bila izuzetno važna s obzirom da s jedne strane renome protivnika, s druge strane činjenica dolazimo iz jednog poraza. I tako smo se pripremali da probamo s određenom taktičkom zamisli da probamo da iznenadimo Zvezdu. Danas smo pobedili, mada ja objektivno volim da budem realan. Razlika između u rezultatu i suštini je bila između toga što Zvezda nije iskoristila svoje šanse, a mi smo jednu ili više poluprilika koje smo imali uspeli smo da materializujemo i to nas je dovelo do 3 boda. Što se tiče same utakmice, mislim da jedno opredeljenje taktičko koje samo po sebi nije eventualno atraktivno, ali imajući u vidu protivnika, ovog puta je dalo rezultat. To bi bilo u suštini kako sam ja vidio utakmicu. Hvala. Dobro večer. Čestitam protivniku na pobedi, iako mislim da utakmica danas nije zaslužila pobednika. Najrealniji rezultat je bio nerešeni, ali ako vidim šanse koje smo imali, naravno pre gola kad je Vojvodina dala taj jedini pobedonosni gol, imali smo 2-3 prilike. U prvom poluvremenu 2 zicera, Abu nije postigao gol. Znali smo da i videli Vojvodina da je dobro organizovana. Igrali su svoju igru i čekali kontru i polukontru. U prvom poluvremenu nisu nam pravili neke probleme. Posle tog gola imali su isto 2 prilike. Mi smo počeli posle gola malo i više individualno da igramo, pojedini igrači. Nismo imali strpljenja, iako je imalo dosta toga da se igra, još se ne varam, još pola sata i više, 54. minut gol dao. Tako da nismo igrali svoju igru, taj pas igra i centaršu sa strane, a i u takvu igru u drugom poluvremenu imali smo par prilika, opet Abu sa gol linije, Sume na kraju da je bio malo kolektivni, mogu da dodam možda i pas drugim igračima. I zato mislim, kad saberem sve šanse, mislim da je rezultat nerealan, ali u fudbalu, kažem, šanse treba pretvoriti u gol. Hvala. Ima li pitanja? Gospodin Janevski, mislim, šta dalje? Očigledno je sve moguće očekivati u ovakvoj situaciji koja je trenutno Crvena zvezda, da se svašta desio. Mislite da ovaj tim može da izgura sezonu bez nekih daljih neprijatnih iznenađenja ili će toga i dalje biti? Neću da pričam svaki dan o situaciji. Situacija je kakva je, svima je poznata. Igrači, mi smo se dogovorili da mi radimo svoj posao i naš cilj koji smo zacrtali, to je drugo mesto i eventualno dođemo do finala i da dobijemo to finale, i mislim da ćemo i u tome i uspeti. Jer, kažem, jedna je sada bitka izgubljena protiv Vojvodina i pretekljena naš na tabeli za to drugo mesto sa 1 bodom, ali ima još dosta utakmice, tako da mi se ne odričemo drugog mesta, a kao što sam rekao i ranije, da sigurno da glavna pažnja će biti i osvajanje ovog kluba. Ima li još pitanja? Šišić? Pa dobro, postavite lepo pitanje. Šišić je povređen. Šta je u pitanju, nešto ozbiljnije? Pa Šišić i nikako da se oporavi kako je došao, uvijek je imao neke male povrede. Sad članak, primicač, tako da
sad je počeo danas individualno da trenira i vidjet ćemo kad će biti potpuno fit. Koliko nema više pitanja? Nema problema. Gospodin Janevski, da li ste već razgovarali s nekim iz uprave kluba o nastavku vaše saradnje i tako da je? Ili se čeka da se zvanično završi prvenstvo? Ja, koliko znam, sam potpisao ugovor do 30. juna i sve ću dati da ovaj naš cilj, kad sam došao ovdje, a to je, kažem, opet po drugo mjesto, eventualno jedan trofej, a sada ostaje taj kup. Sve ću uraditi od sebe zajedno sa igračima i kolegama da to uradimo. A ovo pitanje je više za upravi i oni treba da razmišljaju o tome kako gledaju situaciju i kakve ambicije imaju sa Janevskim ili sa nekim drugim. Znači, oni treba da reše to. Hvala. Nema više pitanja, tako? Hvala. Hvala. Hvala.